Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Build Battle-a i danas je tema music. Ok, znači moramo napraviti muziku. Dobio sam ideju za note. Sada note ćemo napraviti, ne znam, evo, od zelene. Možda disk koji, ali ajmo mi prvo onak note napraviti ovak malo višlje. Kak bi nota izgledala ovak nekak. Tak. Pa ovo nije loše. Možda samo da nemamo ovo. Evo ga. Tak, ne. Ovako. Idemo dalje. Tu jednu ovako notu. Tako negdje. Ok, ovo će biti u redu. Još imamo 4 minute. Možda malo više ovako. Još jedna ovdje malo niže, ovako tu, tako, tu, malo gore i ovo će biti sasvim dobro. A sada bi mogli, ne znam, na primjer disk ili ona ploča po kojoj oni mikser ili neko već snima, ali nemamo možda dosta vremena. Na primjer, odavde tu koliko to je, 1, 2, 3, 4 bloka. Možda čak i stignemo, ili ne, brzo ćemo, samo ćemo staviti taj clay, ne, kriva strana, to. I onda ćemo samo po tome, ok, to bi otprilike bila tu negdje ovako sredina. Pošto se po ovome može graditi. Sad ćemo napraviti samo ovako jedan krug i tu će biti ona, neka disketa ili ona ploča. I to će biti sasvim ok. Sad ja inače ovako radim krugove. Znači duplo lakše, ko da radite s Wandom. Mislim da s World Editom ako znate. Idemo tako. Tu ćemo napraviti možda samo ovako, brzo, što brže. Uzet ćemo, evo na primjer, tu. Ovako ćemo ipak. Tako, uzmemo neku crnu, to. Na primjer ovako. Tako. Super. Malo da je bolje samo oblikujemo. Sad bi to trebalo kao neka disketa ispast. Sad ono tu šta ide onak ovako, to će biti ok. Onda oni gumbići, nekakvi gumbići, tu ne znam, ovako ovdje tu s ove tu strane, kao što možete vidjeti i ovdje tu se može gledat, ali ajmo mi svoje bolje radit. Ovako tu ćemo i ajmo zelenu, ono da radi. A sada ovo tu dole, ne znam, ajmo na brzinu, još imamo minutu i nešto, da ovo tu popunimo. Malo brže, idemo da stignemo još neke particlese dodat, ne znam, brže, tako, ok, ovo će dobro ispast, ili one glave, custom skulls, blokovi, food, animal, color, gray, evo ga, i sad bolje da stavim ovako, ne, ajde ostavit ćemo ovo, ili da ovako stavim, ne, ovako bolje, tako ćemo staviti, 15 sekundi, ja mislim da će biti dobro, 10 sekundi, ajde, bit će ovo dobro, joj, bože dragi, bit će ovo ok, idemo sad to malo bolje ocjenjivati. Da ispadne dobro, ali malo je solidno onako. Note, ovo
aha, kao pleše neko, ajde neka pup, ajde, barem se, sjeti se dobre ideje. Ja, nemamo, joj, ne, već moje, ne, zašto tu, nemoj mi to dobro, ne. Ovaj klavir napravio, može, okej. On će biti okej. Fora je. Zanimljivo jako. Sviđa mi se ovo. Okej, ovaj ide good. Ovaj stvarno, wow. Evo, note, frula, ovo ne znam šta je. Ovaj isto svira klavir. Hej, šta buljiš? Šta želiš? Stvarno, okej, pup. Ne znam, nekakav čudan pod. Note. Pup. Note. To sam mogu i ja napraviti. Ovo je kao onaj lever, ovo redstone do toga i onda, ne znam. Ajde, okej, potrudio se fora, onako, dobro je. Ovo, ne znam šta bi trebalo biti, nemam pojma. Okej, nije stigao dovršiti, nema pol glave, ali jako lijepo, good, jako lijepo, lijepo, sviđa mi se. On je napravio, valjda je napravio nekakav disk i onaj case, jukebox. Ajde, okej. Da. Drugi sam, to, da, zato je stvarno jako lijepo napravio, ali ja sam drugi, yes. Okej, ljudi, idemo mi još jedno odigrat. Okej, evo nas u drugoj rundi, sad je nekakva futuristička kuća. Ja ću napraviti samo nekakvu kuću, zato stvarno ne znam šta bi to značilo. Dobro. Okej, pa ajmo počet. Ja budem počeo futurističku. Ja ću samo napraviti kuću, boli me ne briga, ja ću samo napraviti kuću. Znam da piše house, a engleski mi je baš ono, wow, dobar, ubi bože. Okej, znači ja se samo radim neku normalnu kuću, neka bude dobro. Pod ovo, malo povišeno i okej, dobro, wow. Okej, evo nas nazad do kad sam ja ovo popunio. Sad idemo samo još ovaj tu za jedan blok i onda ćemo napraviti nekakav tu vrt, tak nešto. Ovo ćemo ipak od ovoga. Ovako, hop. Ja, bože drago, šta ja radim? Ja, bože. Tu ćemo ovako vrata. Da, ovako tu ćemo vrata. Tu će... Evo mi to malo brže. Može... Ovako ćemo. Malo da bude drugčije nekak. Ajmo se mi to malo požurit. Tu jedan prozor, brzo stakla. Evo, ova bijela, ta su meni najljepša nekak. Brzo nekak, ova tu lijepa vrata. Pup. Ta su baš na fora. Ok, sad radimo brzo nekakve stepenice. Joj. Op. Ja, kako su opak stepenice, idemo brzo. Ne, to, ovo tu. 2 minute, malo ovak ljepše. A ja moram još i krov. Ja, bože, krov, ne.
Ja mi daj, moram se brže, moram se žurit, imam još minutu i pol. Ja, nadam se da ću stić, Ne. Idemo ovdje tu. Ovdje ovako. Tako. To, stići ću. Neću. Idemo brzo. Još taj malo, samo krov. Krov donekle, sad brzo ajmo iznutra nekakav tepih, ne znam, ajmo bijeli. Aha, onda ne znam, naranđasti, evo ga, to mi je prvo palo na pamet. Ovako, krevet. Ovdje, tu. I još 30 sekundi. Okej, ne. Ovako tu za stol. Op. Ne, Isuse, što ja radim? 10 sekundi. Op. Okej. Dobre. Joj, Bože. Ma dobro će ovo biti. Okej, idemo na glasanje. Aha, to je trebalo kao nekakva moderna kuća ispast. Okej. Ja mislim da sam ja trebala napraviti modernu kuću, a ne starinsku kuću. Da, ja sam fullo temu. Okej, fullo sam temu, baš nice. I ovo je napravio laboratorij. Pup. Napravio laboratorij. I 2 drva. Evo isto laboratorij. Nema ni ulaza ni ničega. Nema ulaza, nema ničega. Svi rade nekakve laboratorije, šta je ovo? Ne, pup. Ne razumijem nekakve laboratorije, stalno rade. Ovaj napravio krave, svinje, ovce i pup kuću. Pup. Zato je pup kuća i 2 drva. Ovo ide okej ili good. Zato... Dobro, da, ja mislim da će ovaj pobijediti. Good. Good ćemo, da, dobro. Ovaj je onak, ajde okej za trud. Valjda, okej, da, nekada. Pa to mu uopće nije, sad sam ja skrivio, nemoj to davat, nemoj to, ne. Laboratorij, bar se nešto potrudio, nije stigo, ali bolje išta nego ništa, neka je laboratorij njemu, samo neko on da taj laboratorij, opet jedan laboratorij, ovo je kao Listenboj. Ne razumijem. Pup. I to je 4. sam, joj! Dobre. Ali ovo tu je pobjedilo. Stvarno! Ček, ovo tu je pobjedilo. Okej. Dobro. Ljudi, otvaramo sad ovaj tu chest da vidimo. Htio sam ga otvoriti dok snijem i idemo da vidimo što ćemo dobiti. Come on, mystery, pick pet. Tu pick pet. Ok ljudi, evo ga, ovo je bilo sve za ovu epizodu. Lajkajte, šerajte, subscribeajte i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Ćao, pozdrav. Joystick. Joystick. Pozdrav.